Poštovani slušalci, vi ste na talasima Radio Beograda 1, slušate emisiju Večeras zajedno, a naredne minute provešćemo u Švajcarskoj, na vezi je naravno Violeta Aleksić. Dobro večer, Violeta. Dobro večer, Igore, dobro večer našim slušalcima. Ti znaš u principu kako se 1. maj tradicionalno obeležava u Srbiji, doduše danas je vreme malo pokvarilo prvomajski uranak, međutim takođe znamo da se Međunarodni praznik rada malo drugačije obeležava na zapadu. Je li to slučaj u Švajcarskoj, pretpostavljam? Sasvim si upravo, Igore, ovde se uopšte ne slavi. Danas je bio dan demonstracije, 16.000 ljudi današnjeg 1. maja su demonstrirali u Cirihu. Ta demonstracija ove godine u znaku žene štrajkuju, kako je za Tages Anzeiger rekao Bjorn Resener. U velikoj ljubičastoj povorci na transparentima je pisalo "Bez nas je sve nemo", a ljubičaste zastave su ukazale na zabrinutost za ženska prava i dominirale su čitavom gradom. Čak je i socijalistička dečija grupa Rote Falki bila prisutna i time dala fokus na boje današnjeg skupa, čineći time jasnu poruku štrajka. Demonstracija je krenula od Helvecije placa u Cirihu da bi se nastavila čitavim gradom, a ovogodišnja govornica štrajka je indijska aktivistkinja za ženska prava Anije Raja, koja je i predvodila kolonu štrajka. Naravno, naši sunarodnici su našu tradiciju preneli i na ove krajeve, tako da je većina naših sunarodnika bila na obroncima ovdašnjih brda, gde se naravno uz domaće đakonije, pesme, igru proslavio 1. maj po principu kako se to radi na prvomajskom uranku. Na neki način smo upoznali možda i ovdašnje stanovnike i prijatelje Švajcarce kako mi to slavimo. Međutim, današnja demonstracija je zaista bila jedna od bitnih i vrlo je bitno da se kaže upravo ta brojka od 16.000 ljudi koji su podržali tu veliku govornicu Anije Raja. U nedelju smo proslavili Uskrs, siguran sam da su i naši ljudi u Švajcarskoj na tradicionalan način obeležili taj praznik. Tako je, Igore, naši sunarodnici su proslavili to u pravoslavnim crkvama, u Svetospenskom hramu i u Svetobogorodičnom hramu u Cirihu. Moram da kažem da su sve crkve naše u Švajcarskoj bile zaista pune naših sunarodnika i bilo je lepo videti da se tradicija zaista čuva na ovim prostorima kao i na kućnom pragu. Naravno, sve to se nastavilo u porodičnim krugovima, tako da sve ono što se slavi kod nas i mi ovde zaista čuvamo na najbolji mogući način. Naravno, siguran sam da je to bila jedna sjajna slika. Violeta, hvala ti na ovom uključenju i želim ti naravno prijatan ostatak ove večeri. Hvala i vama puno. Veliki pozdrav našim slušalcima i čitavoj redakciji. I mi se naravno ponovo čujemo naredne srede. Bila je to Violeta Aleksić.